ljudi, danas ćemo da igramo Slither.io. Izvinite što malo kašljem, malo sam i bolestan, ali možemo da snimamo. Danas ćemo da snimamo, znači, Slither.io. A uzet ćemo neki skin. Evo ovo ću. Pa ajde da krenemo. Mi smo sada mala smica. A kako si me ubio? Ovo nije normalno, ovo je bio bug, ljudi. Nemojte govoriti da nije kad je Kakvo ubijanje? Fuck! Šta sam, ljudi, radio? Sad sebe sam kriv. I ovo sam nisam go drugačije. A mislio sam kako da mu se i prišunjam, ali nisam mogu. Sad ćemo pokušati. Pokušat ćemo da budemo treći, jer kada sam igrao malo pre, bio sam treći. Bio sam treći, mogao sam i drugi, ali... Zavagalo. Fuck, ovdje smo trebali oba dvojica. Budemo materijalni šta, ajde ne vas... A nije puno nešto. Fuck! Nisam mogao drugačije nikako. Pokušat ću. Tu. Ajmo, nisam unadio ime. Zaboravio sam. Ne vas. Fuck! Ovdje on treba umrije, a ja sam babo. Zašto nećeš? Zašto nećeš, Migo? Vidim vam okice te. Da ćete plakat. A nije kod mene balan zezanja tu. Hoćeš uzmi, ako nećeš. Puj! Ti mene. Izvinite, ljudi. Malo se nerviram. Ljudi, je li ovo istina? Pišite mi u komentare jer sam ja trebao umrijeti ili on. Eto. Pa ćemo vidjeti. Onda sam ja trebao umrijeti. Ne. Ajde, Bobo. Da, Bobo. Bra. Fuck! Mali te prco ubija, ti ne možeš ni velikog. Pišite mi u komentare da li da snimam Agario. A bit će uskoro i GTA 5 i Minecraft, rekao sam. A sad ne znam. A bit će Minecraft preko telefona, preko PlayStationa ću... Preko PlayStationa ću GTA 5. Pišite mi kojeg datuma da ga eto.
Možda ne znam, neki dan mi nisu baš slobodni, ali bude mi u kući, pa recite mi kad ću snimati koji datum. Možda danas, možda sutra, kad eto. Ja ću vam odmah odgovoriti. Ovo će biti najkraći klip, ali nije baš kraći od ovih mojih i water challenge i uvodnog klipa. Ovo će isto biti kratak. Malo možda i duži. Opet kratko. Kako izgleda kratak je. Jesam ga zakupio. A možda bude i duži, ne znam. Nešto se snima. Ajde, Bobo. Sam zaboravio da vam kažem, bit će još challenge-a. Doće i moj drug. Pa ćemo napraviti mi zajednički kanal. Ja i moj drug. Biće jedan zajednički kanal. Sam da vam kažem. Biće na njemu puno klipova. Jedan dan kod njega. A uradit ćemo još jednu challenge sa limunima. Limunom. Pardon, ljudi. Ono, futbal ko prije mi go, pa ono, pojede limun. Pa znate vi to sve. Pa će biti challenge, možda sam napolju, kako, kad se zavrtiš pa moraš šutat tugo, to možda bude, ali ne znam koliko mogu zadržati. Evo ljudi, kao što vidite, ovo je najduži klip. Sad, mislio sam da će biti najkraći, ali hajde, snimam se nešto. A fuck! Nisam znao da ću izgubit. Ajde, Bobo! Bobo moj, Bobo! Ajde. Ja, ovo sam ja, trebao mi. Primijeti me. Zmijuga. Evo je, Zmijuga napokon uđe. Ajde, Zmijuga. Zmijuga kažeš. Ajde, to. O, dobro je ljudi. Ubili smo trojicu. Ne vada nazog. Ne vezi. To Zmijugo. Evo ćemo ući nekako u zamkicu. A nije vas ovdje on ljud trebao, ja mislim, umrijeti, ali hajde nije vas. Tam nek se zna da će. Nije vas. Pa ja, kad tebe veliki napadne, ne možeš ga opet, kad si ti velik, tebe i mali ubije, pa ne može bat tako. Možda sutra neće biti klipa, možda i hoće, vidit ćemo, Agariju možda bude.
Iću da ne snimam sutra jer moram ići doktor. Morat ostati cijeli dan čarši. Ići tamo možda kakanjat. U neki grad, ne znam ja ćeć. Što moram ići. I eto doktor. A možda i danas odim doktor pa bude klipa. Onda. Samo još jednom, još 2 puta ćemo i onda završavamo klip. Ljud moj pritisak. Ne više ubiga. Koga ovaj vama kruži, nijemo nikog. Evo ću tebe rane sad okružit. Ti ćeš me dati hrane. Malo je uspalo. Ne! A šta radiš, konje? Ne možeš, ne možeš. Ajde ljudi, možemo biti par deseti. Jedan ćemo, rekao sam još jedno poslije ovih. Ajde sada više. Pazi. To. Evo. Zmijuga, deseti smo ljudi. Ljudi, 7 smo. Dobri smo za sad. Ali ne znam opet. Doki, odi vamo, Doki. Ne misli meni lijepa bolan. Vidiš li? Ovo je bilo opasno. Ljudi misle sam neću umrijeti. 5 smo, dobri smo za sad. Daš ti meni bolan. Ne možeš ni 5. Kanta, ni pradni panjete, moj sine. To. Za sad smo dobri.
pa sam veliki, neću više igrat. Nisam utrao rad, nisam namjerno, ali nisam utrao. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Vidimo se uskoro. Ćao!